Znači, vratili smo se na ove cigarete. I recimo, ja sam pročitao tekst koji je Washington Post objavio, oni znaju kolika je godišnja potrošnja cigareta u Srbiji. I oni lepo kažu, potrošnja je 1,5 milijardu do 1,8 milijardu. Znači, upravo to 1,5 milijarda se zvanično prikaže, inače 1,8 milijardu. Znači, tih 300 miliona, znači oni su nesvesno pokazali da je 300 miliona evra kod nas, a to je što ja govorim, 200 miliona kutija godišnje po 1,5 evra. Ko proizvodi te cigarete? Ali srž priče... A to British Tobacco proizvodi u Nišu? Su to njihove cigarete? Ja sad, pošto sam... Ili su to neke cigarete sa Kosova, Crne Gore, gde se pravi? To su uvek priče. Znači, struju kradu samo šiptari na Kosovu, to je naša struja koju kradu. Cigarete samo stižu sa Kosova, znači ispade sve sa Kosova stiže, a oni umire, a oni su još siromašniji od nas. Znači, nije. Ja ne mogu pojedinačno, ne znam pojedinačno, ali i ti isti proizvođači svake godine na zvaničnom sastanku koje sve dnevne novine prenesu, tu bude Aleksandar Vučić, Dačić, svi proizvođači naftnih proizvoda i duvanskih. I oni svake godine konstatuju da je kriminal smanjen, a uvijek je ista, 300 miliona evra su godišnje utaje. Znači svake godine isto. Gde su te pare? Te pare, znači, moramo najbitnije. 300 miliona, to su velike pare. A nema 300 političara u Srbiji koji kradu. To znači ima ih jedno 60. Znači 60, 300 miliona deva. Da, ali na cigaretama i na nafti. Jer najveći naši, kod nas ima 7 firmi koje drže pumpe. 6 stranih i 1 domaća. I nevjerojatno da samo naša domaća radi pozitivno, a ove strane u minusu. I u minusu, a šire non-stop potvaraju pumpe. Pa da li su stranci toliko glupi? Ljubav prema tržištu. Koje su to strane? Imamo OMV, MOL, Petrol slovenački. Da, Petrol, Eko, Grčka. Da, sad sam zaboravio, nije premije, zaboravio sam. Tačno i Grci su, oni su Eko, čini mi se. Znači, 6 stranih i naš je Knez Petrol. Naše rade pozitivno. Samo Knez Petrol radi pozitivno, a Knez Petrol ima skoro među najviše pumpi i recimo 2012. godine u završnom računu sam pročitao, sad pošto pričam na pamet, ali čini mi se prve godine imao godišnju maržu 2,54%, a dalje je moguće da se nafta prodaje samo za 2,54%, a ostali imaju maržu recimo 10-12%. I oni sa 12 su gubitaši, a on sa 2,54 u plusu. Nešto sve to izokrenuto. Sljedeće godine radi sa maržom od 4%. Hoćete da kažete Knez Petrol, da je gospodin Knežević pošten čovjek? Tu se odmah vidi nelogičnost. Znači, to bi poreska uprava u jednoj nedelji svih 7 firmi iskontrolisala kako vi sa 3% marže radite u plusu i prikažete dobit par stotina miliona, a ovi sa 10-15 rade u minusu. Hoćete da kažete da ove strane petrolske firme u stvari plaćaju reket nekome i da zbog toga ih niko ne dira, a one nadoknađuju to za svoj mir mitom? Niko njih ne dira. Znači, kod njih se zna da je 100 miliona... Naravno, evo, 100 miliona. Malo pre kad sam rekao za cigare, ja sam sračunao i za gorivo, 183 miliona litara na crno prođe godišnje. Međutim, u poslednjim istraživanjima shvatio sam da je to prevara. Znači, prevarili nas je i Aleksandar Vučić, i ministar Dačić, i proizvođači, zato što govore da su ute samo 100 miliona. Pa da li je moguće na nafti da je samo 100 miliona, a takvi vukovi na tržištu? Nemoguće. Jedva sam uspio da nađem naše potrebe, odnosno potrošnju godišnju, pa i to se krije. 2,1 milijarda litara. Pa da li je moguće da je se na crno 183 miliona litara, to je negde 7-8%, ma nemoguće. Pa kafa se skoro 30% plasira na crno, cigarete 20%, a benzin koji se svakodnevno kupuje, pa to je najunosnija roba. Znači, nema šanse, znači, i tu se obmanjuje, znači, nemoguće su samo 100 miliona evra utaje na naftne proizvode. Reci, koliko se godišnje ukrade para? Pa to čekam, gospodine Dejane, od početka. Pa jeste sabrali? Idemo redom. Do pre 2 godine, jedini sam govorio u Srbiji preko 3 milijarde evra. NALED, moramo i NALED da potkačimo, NALED i Američku privrednu komoru, oni su govorili 150, 170, pa to je neka nacionalna alijansa koja nam misli dobro, pa daje predloge kako da se suzbije siva ekonomija, pa pošto država samo njih ceni, pa je prihvatila njihov program, doći ćemo i do toga. Gde su oni? Su u Beogradu? Da, to su sve naši... Pa oni beže od mene. Ajde,
Kako se zove? Iz Naleda je sadašnja ministarka državne uprave, Ana Brnabić. Iz Naleda su... Ćemo dodamo da je posjetimo, da vidimo šta ona kaže, ako hoće da nas primi. Ne, neće da nas primi. A neće da nas primi? Evo, oni su pre 3 godine napravili radni nacrt nacionalnog programa za borbu protiv sive ekonomije. I tražili su svih privrednika. Ja sam tad bio član Unije poslodavaca, jer sam smatrao da mogu da doprinesi. I dobio sam program da pogledam. I kad sam video da u tom programu u prvoj godini taj program predviđa bolju naplatu 100 miliona evra, što znači u tom momentu da kriminalcima, utajivačima na godišnji nivou ostane 3,9 milijardi. Opa. Da program treba 4 godine se sprovodi, da će u četvrtoj da bude bolja naplata 400 miliona evra, a kriminalcima da ostane 3,6. Program je izvršen, znači svake naredne godine utajivačima ostaje 3,6 milijardi evra. Znači ovo je raj za kriminalce. Mi u stvari treba da pozovemo sve kriminalci sveta ovdje. Oni dolaze sami. Čekaj da vidimo. Pa naravno, Kolumbijci prestaju da rade sa drogom. Da čujemo šta narod misli o ovoj situaciji, da čujemo glas naroda. Gospodine, pitaću vas kako se zovete, šta ste po profesiji, šta mislite o situaciji na Kosovu, pripremanju ovog rata Albanaca protiv Srba ponovo? Vlado Cicmil iz Novog Sada, poreznik. Pa, navodni rat iz medija, koji smo svi saznali tek iz medija, i ovaj voz koji nije uspeo u misiji, to je već viđeno i ne verujem da iko zvecka oružjem, bar s naše strane, jer nikome nije u interesu više da bilo gde ide u rat, čak ni ovo dobrovoljno služenje vojnog roka koje je u pripremi, pozivi za upis u evidenciji, regrutaciji i tako dalje, to je sve zbog troškova i isplativosti, angažovanja profesionalnih vojnika i tako dalje, malo predizborno što se tiče predsjedničkih izbora i tako za dnevnu političku upotrebu. Ja čisto sumnjam da iko na Balkanu spreman da srlja u neku novu ludost. Albanci žele da dobiju, kako oni kažu, Preševsku dolinu. Oni su spremni da ratuju, mi nismo. Kako bi vi reagovali psihički kad bi čuli da su počeli da ubijaju Srbi na Kosovu dole? Ja lično kažem, ne verujem da je iko spreman zdravorazumski, čak ni Albanci se možda neko u glavama neki cija, obaveštajaca i tako dalje. Sever Kosova možda će se formirati ta zajednica srpskih opština, možda neće. Ne verujem da je moguća podela Kosova sada, kad nije mogla ni onda. Malo je zakasnelo i za taj predlog, čuvajmo mi tu dolinu, Preševsku, Bujanovačku i jug Srbije, ako možemo i to da sačuvamo, i to je to. Ovo drugo je, nažalost, izgubljeno. Recite mi, poreznik ste, počela je naplata poreza od seljaka koji nešto nisu platili neke doprinose za penzije i sad počinju da im oduzimaju zemlju. Spremio se i ove godine i zakon o mogućoj kupovini, da stranci mogu da kupuju zemlju u Srbiji. Šta mislite o tome ako dođe neki Arap i napiše ček na nekoliko milijardi i kupi celu Vojvodinu? Pa ako budu izjednačeni uslovi ulaganja u poljoprivredno zemljište, neka dođu. Ako već naši nisu spremni mogućnosti, ako nikog više to ne zanima da ulaže i u agrar i u... Eto, neka bude slobodno. Za sada po zakonu stranci ne mogu da kupuju poljoprivredno zemljište. Neka dođu, eto, svima je otvorena tržišna utakmica, konkurencija. Ako kupe zemljište i stave tarabu i ne možete da uđete na njihovo zemljište, kako ćete nam plaćate porez? Pa otićemo mi na njihovu zemlju, u Jordan, Siriju, kad su već sad migracije aktuelne, pa eto. Hvala veliko. Živjeli doviđenje. Znači, posle 4. godine, ponavljam, kad je program ispunjen, kad je država zadovoljna, bolja naplata je 400 miliona evra na godišnjem nivou, a 3,6 milijardi ostaje utajivačima. Pa kakav je to nacionalni program? I država, vlada, usvaja, ministar Vujović, pa to je opšti kriminal. Ja garantujem da je program... da je ministar Vujović u stvari šef mafije. Ne samo, ovde nema šefova, svi su u tome, niko ne želi, evo dajem program za godinu dana ćemo da... Znači, tu nema, svi su ravnopravni, tu neka vrsta samoupravljanja političke mafije. Pa naravno, svi kašikom samo koliko zahvati med, neko više, neko manje. Gde nose novac ti političari? Jeste otkrili?
Pa to je ovo pranjem iznošenje preko, i to moramo da nikako da pomenemo. Pa čekajte, i ovaj Beograd da vodi, kažu neka izraelska novinarka došla da postavi pitanje Vučiću, kaže to je pranje nekih para, to nisu uopšte investicije iz Katara, iz Emirata, nego su to pare opet naše. Je to tačno? Prvo, pre toga mora postaviti pitanje, gde su kiparske pare? Znači, pa to Dinki zna. Zna. A znali i Borka Vučić pa je ubili. Ima naših stručnjaka koji kažu, pustite nas, pronaći ćemo kiparske pare. Znači, trag novca postoji. Znači, ne može. I nisam... Je to Josip Bogić? Ne samo, nije Bogić, Miroslav Milenović je izgovorila to. Inače, kad ide pranje, ljudi ne znaju, jel tako, to ne ide u džakovima, u kesama, nego to ide takozvano virmansko, bezgotovinsko plaćanje. Sve to ide preko Narodne banke Srbije. Jer pre 10 godina neko je pitao, čini se, guverner je bio Šoškić ili pre 7-8 godina, pa da li vi znate, Global objavljuje to i to? Pa naravno da znamo, pa mi njima dajemo podatke, otkud Amerika, Global zna. Znači, Narodna banka zna po imenu, po prezimenu, po nazivu firme, ko pere novac. Znači, ako bi htjeli nekoga da uhapsimo, mi bi mogli da uđemo u Narodnu banku i da tražimo te podatke i da dobijemo podatke. I zašto niste reagovali po zakonu o sprečavanju pranja novca? Drugim rečima, guverner Narodne banke, sada Jorgovanka Tabaković, krije ko pere pare. Svi od 5. oktobra, svi guverneri, naravno i njihovi... Ko su bili guverneri od 5. oktobra? Sada se setimo... Došao je iz Mađarske Jelašić, tačno, poslije njega Šoškić, pa je bila Dijana Dragutinović je bila, pa je poslije Dijane sada Jorgovanka. Recimo, liko od njih imao veze sa tim poslom? Je se razumio u taj posao kad je postao guverner Narodne banke? Pa u principu im je isto, razumeli se, ne razumeli se, njima je plata 6.000 evra, raznim tamo upravnim odbori, znači po najlegalnijim osnovima, ja mislim da su njima 10 do 20.000 mesečna primanja i onda, da, naravno drugo što su familije, tetke, strine, 7. koleno, 9. koleno i zapošljavali, poubacivali, pa za Jorgovanku se zna, čitalo, bilo u novinama, da, ne znam, iz neke novosadske bolnice vozač svaki dan dovozi njenu ćerku na fakultet, da je zeta i ćerku zaposlila u rimskoj ambasadi, to sam ja čitao iz novina, i tako je za sve druge. Recite mi, ovo je Davenport, sve on to zna, ovo što nas vodi u Evropsku uniju. Da li ima nešto na ovom svetu da Englezi ne znaju? Ne, nego pitam, mislim, da li možda Davenporta treba da posjetimo isto nas dvojice, kad pitam, gospodine Davenport, zašto ste vi pokrovitelj ove srpske mafije političke? Zašto u Evropsku uniji ne obavestite da su ovo sve kriminalci i da nas ovakve s takvima ne mogu da prime u Evropsku uniju i da najzad Srbe obradujemo istinom da Evropska unija nije naše konačište ili pakao koji nam spremaju? Odgovor je jednostavno. A što bi on to radio? Jer zar on nije dobar, fin i pošten Englez? Ovaj novac ide u njihove banke, tamo engleske i američke. Koje banke? Pa one što preko EBRD, odnosno Svetske banke i Evropske banke nama daju, plasiraju kredite. Znači naše pare odlaze u inostranstvo pa se vraćaju kao kredit. Oni vraćaju pa mi plaćamo onih tamo. Kad je bila referentna stopa 11%. Zato Davenport neće da ide iz naše zemlje. A što bi? Pa dobro mu isplatimo su, lepo mu... A što bi? Pa zar nije u američkom kongresu jedan kongresmen pitao zašto vi podržavate Mila Đukanovića kad je on tamo, ima tekst, ime, prezime, 6, nešto milijardi izneo, nema odgovora tamo. Znači u kongresu... U kongresu? Naravno, a što bi? Pokrivaju Mila Đukanovića, kongresmeni američki. Pisalo je to i, a što bi? Jer Saddam Hussein je, jel tako, stvorili su ga Amerikanci, na kraju je iznosio pare i on, kad je okrenuo leđa, uzeli su mu pare, njega su ubili, tako? Koji ga date? Novac. Apsolutno. Pa to jeste poenta svega. Ja sada, zato što ne imam centralnu banku tuđu, nego svoju, hoće da ubiju. Isto, sve. Isti sistem je... Hoćete da kažete da vrhu političke vlasti i u Americi, i u Britaniji, i u Nemačkoj, se nalazi slična bratija kao ovde i oni ruku mije, niko nikoga neće da prebije. Svi pričaju, i tuti kapo. Je Rothschild, naravno. I njegova desna ruka, George Soros, nacista iz Mađarske. To je već vaš fah, jel tako? Ali, pa to je, znači, još jednom s početka priče, najveća svetska prevara koja postoji. Ja se samo pitam. Je demokratija. Siva ekonomija. Priča o sivoj, zašto?
u Kini godišnje se 1000 milijardi pranjem iznese. Gde? Pa opet na zapad. Iz Rusije 200 milijardi. Pre par dana u Davosu su konstatovali, pazite, ovo je više nego humor. Duhoviti ljudi. Da se na godišnjem nivou opere 100 milijardi dolara, kojih 100 kad samo Kinezi iznesu 1000 pranjem. Lažu, majko mi. Pa iz Rusije 200. U Davos odu pa lažu. Naravno, pa zašto bi oni govorili istinu, jer onda će neko kaže, čekajte da se uzbijam. Pa to je kao kod malo pre smo pričali u pripremi emisije o ministru Kneževiću. Bio je skup o sivoj ekonomiji u Crown Plazi, bio sam prisutan, tražio sam budem govornik, nisu mi dozvolili. Baš me čudi. I to o sivoj ekonomiji. Neverovatno, ministar Knežević, Aleksandar Vulin, Ana Brnabić, ne zna se ko je lošiji poznavalac te materije. Dalje, bili su svi državni sekretari. I pričate o utajama poreza i glavni učesnik koji mora bude poreska uprava, njih nigde nema. Pa kako je to moguće? Da nešto ne procuri, da se ne izlane čovek. Ministar Knežević kao prvi govornik kaže u Srbiji je promet roba i usluga 300 miliona evra na crno. I svi dnevnici, oni RTS i ostali prenose to. A u stvari, a utaje ispada da su 10 puta veće. Oni kažu 3, ja kažem 4 milijarde. A da bi utajio 4, promet roba i usluga je preko 10 milijardi. I to odmah Ana Brnabić, posle njega, ona koristi taj podatak, jer njen nalet koristi taj da je promet roba i usluga na crno 10 milijardi evra. I ministar prvi, pa tu se više ne zna ko više laže, ko manje ima pojma o bilo čemu. Znači, opšte neznanje, ali 4 milijarde godišnje se kroz pranje utaje poreza iznosi. I ima još nešto. Čekajte, gde su Borisove pare? Gde su Borisa Tadića pare? Kad je bio na vlasti, svi su pričali ukrao toliko, nalazi mu se 3 milijarde u Vatikanskoj banci, u EBS banci. On sada je jadničak podstanar, kažu. Pa je li on krao ili nije krao? Ili su krali oko njega, on bio naivan? Ja sad taj detalj, znači konkretan ne znam, ali isto su se zaduživali, nigde para nema. Kao i ovi sadašnji. Isto se pralo 4 do 5 milijardi evra godišnje pranjem izneto. Utaje su bile manje tad. Znači, poreska uprava još nešto radila od tog 5. oktobra do negde 2006. 7. 8. i onda je počeo taj kriminal da raste. Ali ovo zadnjih 5-6 godina, znači to ne znači da su žuti bili bolji od ovih. Čekajte, hoćete da kažete da su žuti manje bili sposobni u stvari da kradu nego ovi Vučićevi? Uvek to ide stidljivo, ali kako vreme prolazi, to se širi. To je poenta priče. Ali pazi, oni su i kadrove prebacili, imate Vesića koji je bio kod žutih, sada je kod naprednjaka, i drugi kadrove kvalitetnih, iskusnih u tom poslu. Kreativnih. Znači, toliko su kreativni u kriminalu, ta birokratija, pa kad bi to znanje iskoristili da oporavimo zemlju, pa ja mislim ovo što ja pričam, godinu do 2, pa ne, oni bi za 7 meseci preporodili Srbiju. Sa svojim parama. Znači, Srbiji je potreban Putin koji kaže, gospodine, dođite na sastanak, da jedemo i da pijemo, i onda kaže, gospodine Đilasu, koliko imate para? Kaže, nemam ništa, ja pošten bio, a on kaže, FBI i druge službe, FSB, Aleksandar Borotnikov, znaju, ako ne kažete istinu, nećete imati ništa. Pa onda, gospodine Tadiću, gde su vaše pare? Gospodine Dinkiću, gde su vaše pare? Ja sam inače napisao program za suzbijanje sive ekonomije. Da li bi sa onim poligrafom mogli da otkrivamo u vladi ko krade i da čim poče da mu se znoje ruke, odmah se bude jača struje i nemamo tog ministra? Nema potrebe, nam treba puno poligrafa, puno ispitivača. Pa uvešćemo iz Kine poligrafe, tamo su za 100 evra. Imam lepši predlog, odnosno program. Ajde čujem. Znači, idemo ovako. Sa jednom električnom stolicom sve se rešava. Idemo redom. Mnogo elegantnije. Imate 3, znači idemo prelazni od danas. Evo recimo od 1. februara, mart, april, do 1. maja. 3 meseca prelaznih period. Znači, u toj branši radite to i to. Ja sam to već sve objasnio još pre 5 godina. Autobuski saobraćaj. Gorivo kupujete na crno, ovo radite na crno, vozači su vam na crno, mnogo vas lako otkrijemo. Vidimo vašu kilometražu za godinu dana. Prešli ste 2 miliona kilometara. Prosečna potrošnja 30 litara na 100 kilometara. Dajte račune za gorivo. Molim, kupili ste na crno. Nemojte.
Znači, radite to, za to vreme ste vozili autobuse 10.000 sati, podeljeno sa 8, treba vam 1250 radnih dana, podeljeno sa 24, treba vam toliko radnika. Znači, molim, s 3 mesta imate kladioničari, kladionice su... Kockarice, inače, samo 15% rade legalno, 85%. Njima softver sve završava. I te softvere treba preko softvera ih hvatati. Ali kako? Preko ovih majstora za softver. Bravo, Dejane. Šta da vam kažem? Čovjek koji zna. Apsolutno. Znači, imate mesec dana, proizvođači softvera, poreskoj upravi da dostavite potvrdu da za svakog vašeg komitenta pod krivičnom materijalnom odgovornošću utvrdite da ne postoji dupla evidencija. Isti taj korisnik istu takvu potvrdu daje poreskoj upravi. I kad da tu, znači gotovo, znači nema šta mi neko da je poligraf, je li tako? Znači svaka branša, 3 meseca da se prilagodite, pređete u legalne tok, ali mi smo država. Znači za 3 meseca mi skidamo sve poreze, bit ćemo najpovoljniji na svetu zaposleni. Gospodine Radoviću, da. Ja kad budem došao na vlast, ja ću vas da imenujem, šta bi volio da budete? Direktor, tužilac, policije, šta? Trebalo bi napraviti tim. Ja samo govorim, jedan čovjek ne može da uradi ništa, ali ti može da uradi sve. Zajedno možemo da preporodimo Srbiju. Svi zajedno. Nemojte da očekujete od Dejana Lučića, od Dragana Radovića, od Slobodana Komazica, od bilo koga pojedinačno da uradi, od Dragaša, Branka Dragaša. Ali svi zajedno možemo sve da uradimo. Da čujemo jedan prilog. Sa nama je gospodin Babić, ekonomista koji je sada penzioner. Pitaćemo ga kako živi sa penzijom koju ima. Onako kao i svi ostali. Teško. 5. oktobra 2000. godine zamenili smo slobodu za demokratiju. Da li mislite da postoji demokratija u Srbiji? Ne mislim. Objasnite mi. Pa evo šta, sve se cenzuriše, sve je problematično u ovoj zemlji, ne smete da kažete ono što mislite, morate da navijate za vladajuću stranku i tako to. Eto. Da li smatrate da smo mi okupirana zemlja 5. oktobra 2000. godine? Ne mislim. Dobili smo ono što smo tražili. Narod između pokvarene ovčetine i pokvarene teletine izabrao je šta? Pokvarenu ovčetinu. Misli da smrdi na ovčetinu u Bajatu. Krčka se rat, Albanci se spremaju za rat. Šta da vam kažem? Malo nas je ostalo dole, vidite šta rade dole, prodaju imanja, posle kukamo kako nam otimaju Kosovo, a mi sami radimo na tome da ga izgubimo. Milion Srba je otišao posle 2000. godine iz Srbije, nekih 400.000 sad Roma imamo, a bilo ih je 100.000 2003. godine. 400.000 Albanaca prema njihovom kazivanju se nalazi u Beogradu koji su došli sa Kosova. Menja se etnička slika Srbije. Kuda ide ovaj brod? Ide ka propasti. Biće ono svi Srbi pod jednim drvetom, kao što je tamo neki prorok i rekao. Piše nam se dobro. Da li mislite da je Vučić genijalni vođa ili genijalni opsenar? Ja ne mislim ništa o tom čovjeku. Ja samo smatram da Vuk dlaku menja, ali čud nikada. Da li je Toma Nikolić dovoljno čvrst u svom nemešanju u posao? Nemojte me pitati za njega ništa. On je vodolija kao i ja, obično za vodolije kažu da su pametni ljudi, ne znam. Neću da komentarišem. Da li vi imate kolege sa fakulteta koje poznajete za razliku od tome koji to nema? Da. Neću više ništa na njegovu adresu. Stanujete blizu Tominog radnog mesta ovde? Ja sam ispod Doma zdravlja Vračar. Recite mi, da imate 25 godina i da ste... Pobegao bi, glavom bez obzira. Pa iskreno da kažem u Nemačku. Iako ih ljudi satanizuju zbog Drugog svjetskog rata i tako dalje, ja mislim da su Nemci jedan kulturan narod i da zaslužuju i ovakve kao što sam ja. Ja navijam da svi mladi ljudi idu iz ove zemlje. Recite mi, da li ste učestvovali u ratu 1991. Ne, ja sam političan. Recite mi, a da li znate da će da bude rat građanski u Nemačkoj između muslimana i Nemaca? Pa da vam kažem, nije ni čudo koliko ih se nakotilo tamo i koliko ih je sad Angela Merkel primila, nije ni čudo ako dođe do toga. Da li mislite da ih je slučajno primila ili namerno? Ja mislim da ih je namerno primila. Zašto? Pa da vam kažem nešto, valjda da bi se promenila ta slika, Nemci znate šta su radili za vreme rata, pa da pokažu svoju demokratičnost, primaju sad sve i svakoga, pa između ostalog i
Da li ne mislite možda da je uvek u pitanju u pozadini novac? Radna snaga u Nemačkoj je skupa i roba iz Nemačke je skuplja nego roba iz Kine. To znači da bi radni sat u Nemačkoj uskoro treba da bude mnogo jeftiniji kad bude mnogo Arapa i onda će nemački kapitalizam da bude kurentan kineskom kapitalizmu. Pa ne znam, ja mislim da će ih to koštati. Ako na to računaju, ako to planiraju, onda će ih to puno koštati. Koga će da košta? Nemci. Narod. Znači, kapitalisti uvek gledaju samo svoj interes i niko narod ne pita za mišljenje ni u Nemačkoj. To znači da ni u Nemačkoj ne postoji demokratija. Pa možda ograničena. To znači da uopšte demokratija ili postoji ili ne postoji. Kao od nevina devojke, ne može da bude delimično ne. Tako je, slažem se s vama. Hvala veliko, ustanovili smo da u Evropskoj uniji ne postoji demokratija, čak ni u toj Nemačkoj. Tako je, slažem se, prijatno. Dragane Radoviću, da sam ja predsjednik države, da sam ja ovdje srpski Putin i da vama pružim ruku i kažem, Dragane Radoviću, evo ruka, rešite problem korupcije u Srbiji. Šta bi vi uradili za godinu dana? Kakav bi plan napravili da se to uradi? Znači, cilj je na kraju prve godine, ja sam program dao, pa sam rekao... Gospodine, ja sam precizan u pitanju. Znači, jedne godine ne postoji više kriminal u Srbiji. Znači, morali bi da napravite tim. Ja znate koga bi doveli u taj tim? Naravno, samo 5 rukovodioca. To je 5 ljudi. Da, samo i radi se reforma službi. Znači, vama je potreban prostor od jedno 200 kvadrata, 20 kompjutera. Odnosno 10 po 2 telefona i ne treba nam kompjuter. Ne treba? Ne treba kompjuter. I šta bi onda dalje radili? Znači, 5 samo dobri poznavalaca koji su od 90 do danas... Znači, Dragan Radović je šerif za mafiju i 4 pomoćnika šerifa. U ovom slučaju... Vajterp je među njima. Nećemo to, ne tako, nego savjetnici privredi. Gospodo. Od sada se radi ovako? Da. Evo, 3 mjeseca imate, znači radite to, nemojte. Ali, posle isteka od 3 mjeseca imaćete niže stope za to. Imaćete uslov za proizvodnju, imaćete jeftine kredite, sve. Novca će biti do mile volje. Pa samo šverc na carini suzmemo 4 milijarde evra. Pa to ide preko noći. Carina u roku od 3 mjeseca, gotovo. Svakog carina, samo provjeru imovine. Kako bi rešili problem sa carinom? Velika, koliko se švercuje? Evo ovako, 4 milijarde, prođe robe 4 milijarde evra na godišnjem nivou. Znači to su kamioni, to znači nisu ono ljudi švercuju televizor u Gepeku. To je stotine kamiona dnevno. Naravno, dnevno, malih kombije, kamiončića. Znači, zna se preko svake granice šta. I tačno se zna... Iz Kopra dolazi kineska roba, kafa, preko Crne Gore isto dolazi kafa. Kako kafa dolazi iz Kine? Ne, kineska roba sam rekao. A kineska roba i kafa. Znači, zna se, turska roba, tekstil dolazi preko Gradine, kombi sitni, iz Mađarske kozmetika, znači sve se to zna. Znači, možemo ovako, ajde da kažemo 5. oktobra. Dovešćemo sve direktore tih carinskih ispostava na razgovor obični. Ljudi. Jeste čuli? Ajde, lepo. Ima ona priča, ja imam tekst od pre 2 godine, zaštićeni svedok. Recimo na carini. Evo, imamo ove maske, imamo crvenu, plavu, belu, kao srpska zastava. Evo ga idealan predlog. Tako da možete da pričate kod mene šta god hoćete, vi carinici, da kažete koliko ko prima, mi to sve se zna. Recimo, kažemo sa jedne graničnog prelaza. Znači, kod vas, svake godine prođe 500 do miliona evra šverca na crno. Vas tu ima zaposlenih 100. Treba nam zaštićeni svedok. Koji će da kaže... I oni mora se utrkuju. Pazite, samo će jedan biti. Znači, nema šta mi da istražimo. Prema tome, raspisujemo tender za zaštićene svedoke. Imam ja tekst pre 2 godine. Sve sam ja to lepo obrazložio. Nažalost, naš drug Ronin, koji nije na slobodi, on je objavio taj tekst. Ronin magazin. Znam, što nije za slobodi, vi pričate šta je bilo. Nije na slobodi on. U zatvore, pa to je, ne mogu sad... Vlasnik Ronina u zatvoru. Da, već od maja prošle godine. Pod optužbom? Pod optužbom da je imao seks sa maloletnicom od 13 godina. I on je odmah uhapšen, iako su svi roditelji u klubu rekli da ništa nikad nisu primetili. Iako on psihologiju studirao, završio. Iako je ta mala posle par dana rekla, ne, mama je naterala, to nije tačno, mama je koristila njen mobilni, to je prevara, sve. Iako se sve zna, on je ostao do 6 meseci u zatvoru i umjesto ga puste, oni su na 5,5 meseci hitan krivični postupak.
Zlatko Bogatinovski, naš drug. On je u stvari, tako se rešava problem novina koja neće da ćute. Optužujem da je seksualni manijak, strpa se u zatvor, ne optužuje ga za novine, nego za seksualno manijaštvo. I svi se onda slažu, sram ga bilo, diralo maloletnici. Čitao sam šta je sve pisao tih par dana i posle kad je ta devojčica rekla da je nju mama to naterala, da se nešto mnogo gore desilo, da je možda da je njena mama to u stvari, ne, on je ostao u zatvoru. Novi dokazi se ne uzimaju u obzir, istina je nebitna, važan je rezultat da je čovjek čak izuzetno jaki advokati ga brane, ali još uvijek, i nisam sad pročitao, ali da se vratim... Čekajte, ali pazite, Šarić je oslobođen, ali tako? Je oslobođen Šarić? Da, Šarić svi. Čekajte, je oslobođen Šarić? Nešto nisam, ja i ne stižem od ove ekonomije da pratim sad sve to, ali mislim da ona, ne mogu da setim... Sani Subotić je oslobođen. On je oslobođen, Karić, Dinkić, nema dokaza. O Dinkiću nema dokaza, recimo, mislim, prosto neverovatno. Da se vratimo na zaštićeni svedok. Znači, samo u roku od 3 meseca, znači, svima bismo pokazali, tačno znamo svi ko ste šta radili. Znači, Dene, svi bi sami došli da kažu, evo, nećemo mi više to da radimo, jer treba nešto da platimo, ajde... Da se dogovorim, kao Putin. Ali nema potrebe, čak ni da ih mi zovemo. Sami će da dođe. Sami, jer u svakoj branši, 3 najveće, evo, dođete, radite, evo, podaci, znači, ja samo pričam na bazi podataka iz APR-a, a ne daj Bože da imam dokumentaciju. Daj Bože. Pa, kažem, nema šta... Kad bude Srpski komitet isto došao na vlast, lopovi će da idu u zatvor. Dođite, ljudi, radite to, ajde, evo, 3 mjeseca prelazimo, spuštamo sve stope, od sad pa nadalje. Znači, bit ćemo najjača zemlja, treba nam godinu, dve, ali to mnogo brzo ide. Znači, šverc prestaje, automatski se novac ne iznosi, taj koji plaća tu robu, ostaje da pokreće naše. Zapošljava se koliko ljudi? Znači, ne samo tih 700.000, jer mi kad uzmemo, imamo po popisu 2011. godine 7 miliona i skoro 200.000 ljudi. A kad vidimo koliko imamo zaposlenih, nezaposlenih, penzionera, dece do 18 godina, sve to kad nama fali milion i po. Pa gde su? Znači i te što fale. Pa tu su, samo ne rade, nisu se prijavili. Sve ćemo da, zatim program za dijasporu, da vratimo dijasporu. Kako ćemo dijasporu da vratimo? Ajde recimo. Kao oni tamo su lepo žive, imaju ogromne plate. Evo penzija sada u Švedskoj povećana sa 1500 na 1700 evra. Na Novom Zelandu 1500, 1700 evra penzija za običan svet. Kod nas 17.000. Naš drug i prijatelj Zoran Pilot, Teslavizija TV iz Los Angelesa, kaže meni, ajde napravi neki program za nas, da dođemo, pa znaš koliko nas, mi ćemo da dođemo, nema veze... 5,5 miliona ima Srba u rasijanju. Ali kaže ovako, pa doći ćemo samo neke sitne pogodnosti, ne da se obogati, nego da radimo. Iako vidimo da nas država izvara, pa mi ćemo opet da se vratimo ovamo, nećemo mnogo da izgledamo, bar smo probali da se... O, gospodin Dragiša Ivelja. Dobar dan, čujem da vam uskoro izlazi knjiga Bio sam Titov špijun u izdanju Lagune. Vi ste napisali knjigu, bili ste infiltrirani kao tajni agent Titov u milje Italije i mafije. Da li možete mi kažete šta je definicija mafije? Kako sam bio infiltriran, to je... To ćemo da čitamo u knjizi. To ćemo čitati u knjigi. Definicija mafije, ako uopšte postoji definicija mafije, u principu to je sprega između politike i kriminala. Drugim rečima, između političara i kriminalaca, gde jedni i drugima pružuju bratsku ruku da bi pljačkali državu i narod. Isti interes imaju sve. Još jedno pitanje, pošto ste tako dobar tajni agent. Da li znate kada izlazi knjiga Profesori smrti Dejana Lučića? Ako to ne znam, ja sam upravo došao iz Lagune malo pre, mislim da izlazi krajem februara. Posle 15. februara. Hvala vam velike, gospodine Ivo. Prijatno, doviđenja i prijatno. Recimo, mi smo neka vlast i sad ti treba da izneseš plan. Šta bi učinio da se mladi i sposobni ljudi koji su otišli, kažemo 60.000 prošle godine pametnih i sposobnih otišli u inostranstvo i prethodne i tako dalje, znači milionči ljudi je otišao od dolaska takozvane demokratije, kad smo izgubili slobodu, dobili demokratiju. Kako milion Srba vratiti, šta bi ti uradio kao država, kako bi im pomogao, kako bi im logistiku dao? Mnogo jednostavno. Hajde čujem. Znači, šljiva više ne može da izađe kao šljiva. Može kao sušena šljiva. Može kao džem. Dođite, idemo prerađivačka industrija, dođite, evo, mini pogoni prerada šljiva. Znači, u džem, u sok,
posebno proizvodnja rakije. Jabuka. U Džipikur. Ti znaš šta je Džipikur? Džipikur je čuveno staro srpsko sredstvo koje je bilo stotinama godina pre Viagre, kada su u Srbiji pravili po 10 dece. To je kombinacija lešnika, badema, meda i suvih šljiva i suvog grožđa. I to treba da se izvozi ovim jadnim belcima u Evropi, što ništa ne radi. Ni sa Kamagrom, ni sa Viagrom. Ovde kod nas Džipikur čini čudo, samo što nemamo pare da hranimo decu. Dalje, malina, znači ne sme sirovina da izađe. Naravno, to samo prostaci radi. Apsolutno, svaki gotov proizvod bar puta 3 puta 5. Znači nećemo da izvodimo trupce, nego ćemo da proizvodimo nameštaj. Tačno, apsolutno, sve. Znači ne sme, jer najgoru stvar što su naši uradili, a to je veliki ekspert Labus, kažu ekonomiste, Labus koji ni od ekonomije ne zna. Ovo je kao što je vezano za Beogradsku pivaru umešanu. Ne znam taj detalj, ali je rekao, pa što da proizvode, uvozit ćemo. Znači, toliki je ekonomski stručnjak sa pravnog fakulteta. Ne, sad dobro. I mi smo uvozili kapital, uzimali kredite da bi finansirali uvoz robe široke potrošnje. Najgora kombinacija na svetu. Doduše, najviše se i pljačka, najgora za narod, najviše za PBM, političku, birokratsku mafiju, koja nema dušu. Uništava narod zarad ličnih interesa. Šta će im tolike pare? Imao sam prilike svoj posao da shvatim tu psihologiju. Onaj, kao i svaki lopov kad ukrade, prvo žuri da potroši što više. Samo potrošene pare su njegove. Da, i onda još više, i onda gubi osjećaj i misli da je veliki ako danas ukrade, ne znam, 1.000.000 evra. Sutra još 1.000.000, još 2 i sve mu više i više. Znači, znam da nikada može da bude bogat ko Rothschild. Možda im je to cilj. Svi misle da oni su u silaznoj putanji, a naši su u uslaznoj. Da. Rothschildlovo bešesi, što bi rekla mala Zone. Znači, eto ga program. Znači, krećemo od prerađivačke. Dalje. Čekaj, ovi što su otišli u Los Angeles i Silikonsku dolinu neće prave džemove, nego hoće da prave kompjuterske programe, ta tehnologija programiranja. Kako bi mi privukli te ljude koji umeju da zarade pare u Americi, u Los Angelesu, u Silikonskoj dolini? Zašto bi oni došli u Srbiju? Prvo i osnovno, morali bi ovaj kriminal, sudstvo, tužilaštvo da raščistimo. Da bude jedna normalna država, da ne gledamo svaki dan, da nam ne izleći iz frižidera. Počinje fudbalska utakmica sa likvidacijom lopova. Kinezi to rade tamo, ali pokrivaju svoje kod nas koji rade na crno i to. Znači, zašto obraća Kinezi kod nas? Hoću da kažeš da mi naše ove lopove izvezemo u Kinu? Ne, ovo je mnogo zanimljivo. Kinezi koji su došli u Srbiju, znači koji sve rade na crno, tako? Tako je. Počeli su da beže iz Srbije, su shvatili, jer stvoriš naviku da kradeš i kad ode u Kinu, prvi put kad uradi, ubiće ga. Onda bolje spašava glavu, pa su počeli da se selu u Južnu Ameriku. Znači, beže iz Srbije Kinezi. Jadni migrirali u Južnu Ameriku. Naravno. Da se vratimo... Pitao sam te kako bi rešio problem ovih pametnih, prepametnih, koji su u Silikonskoj dolini ili bilo gde, koji znaju ono što niko ne zna. Znači, oni bi se sami vratili ovde, jer ovo je naše ognjište. Znači, da raščistimo ovaj kriminal i ovu bagru. Oni i odavde mogu da rade, tako i da, naravno. Kad je standard ovde, kad imaju budućnost svoje deci, mogu ovde da obezbede, jel tako? Pa što bi išli tamo negde? Ovo je idealno podneblje, još uvek je pravoslavno... Slušaj, šta bi ja rekao? Prvo bi im rekao, kroz mojim knjigim to govorim, bit će građanskog rata u Americi. Soros će potpirivati za pare ove Hispanjolci i Crnci za ove građanski rat. I da ih podsjetim na mudre Jevreje koji kažu pametan Jevrejin se pakuje na tenane i seli kontejnerima, a budala ni kofer ne ponese. I isto se to odnosi na ove što žive u Nemačkoj, što slušaju. Šta treba država da radi? Znači, prvo da im kažem, kroz svoj knjige govorim, bit će rata, napisao sam ono Islamsku republiku Nemačku, niko mi nije ni verovao tada, ni ovi iz BND-a, sada ćute jedni, ne smije da zucu. Elem, pošto će tamo da bude loše, treba se pripremiti da bude ovde dobro. Ovde država treba da im pripremi teren da oni mogu da dođu. Šta bi ja uradio da sam na vlasti? Ja bi svakome, znači moramo da ne dozvolimo da svi dođu u Beograd, jer će Srbija ostati prazna. Mi moramo da napravimo naučne centre, naučne gradove. I država da kaže, evo gospodo, u okolini Valjeva napravit će vam infrastrukturu da se napravi grad.
od države ćete dobiti svako od vas 30 ari za dvorište i dobit ćete logistiku, struju, asfalt, dobit ćete školu, dobit ćete obdanište, a sami napravite velike bazene i košarkaške terene i tako dalje. I dogovorite se sami kakve će zgrade da budu, a dobit ćete opet logistiku za pravljanje tih zgrada. Znači, vi ćete da finansirate pravljanje svojih zgrada, ali ćete biti oslobođeni poreza nekih da bi se napravili ti gradovi, da bi ti mladi ljudi došli sa svojom decom, da imaju svoje škole, svoje crkve i da pravimo centre, kao što u Rusiji ima ti naučni centri ili vojni centri, vojni gradovi, tajni gradovi, mi da napravimo naučne gradove, da pozovemo u isto vreme, pošto se spremimo ovde veliki dolazak Izraelaca, kad počne rat sa Izraelom, ja ponavljam da treba da pozovemo pametne Izraelci i pametne izraelske naučnike iz Amerike i iz celoga sveta, zajedno sa Srbima da dođu ovde, da napravimo od Srbije ono što je Švajcarska za pare, za bankarstvo, da Srbija bude za pamet. Jer kad je u Srbiji koncentrisana izraelska pamet i srpska pamet, ovde neće nam dovući 2-3 miliona Arapa koji će da nas pojedu, niti će nam Izrael dovući ovde 400.000 kriminalaca Izraelaca kako je planirano, nego će ovde u Srbiji da bude centar pameti i svi će da čuvaju u Srbiju, a onda će da čuvaju i nas. Prema tome, moramo da budemo zaista mudri, lukavi, da razmišljamo, da poznajemo geopolitiku, da znamo kako će se razvijati stvari i u Rusiji, i u Americi, i u Evropi. Tako da svoj mali čamac, na tom čamcu jedra okrećemo kako treba i da hvatamo sve vetrove koje nam donose dobre stvari. Ono što možda nam donose. Mi faktički imamo 5,5 miliona pametnih školovanih ljudi na zapadu, koji imaju radne navike, koji imaju kapital, čija će deca, nažalost, postati neki Amerikanci, Novozelanđani, Australijanci, a unuci sigurno. I da vam ne bi unuk bio neki polu-Kinez ili polu-Meksikanac, gospodo, dođite u Srbiju, dođite u srećnu Srbiju, u svoju Srbiju. A ako budete glasali za Dejana Vučića na sledećim izborima, onda ćete imati predsjednika s kojima ćete moći uvek da uspostavite komunikaciju. Danas je to vrlo jednostavno. Moj broj telefona je 064 33 05 375. Viber i WhatsApp su u opciji i naravno možete finansijski da me podržite, ne samo mene, nego ceo tim, Srpski komitet 300, Dragana Radovića, Slobodana Komazica, Dragaša, Petrovića, Jovanovića, Markovića, vas. Svi mi zajedno možemo da napravimo veliku Srbiju, veliku u srcu, veliku u duši i veliku po novčaniku. Ali ako to vi rešite, svako od vas kad bi dao $1, vas 5,5 miliona, vi bi mogli ovde da imamo televiziju koja bi govorila ovakve stvari, imali bi novine, imali bi bilborde i mogli bi da budemo svoji na svome. A ne i ovo malo Srba što je ostalo da ode, a ovde da ostanu samo penzioneri i da nam ove protove iz sveta dovuku izbeglice, da nas prenasele i da nas satru. Nalazimo se u Krunskoj ulici, koja je, kad su došli komunisti, dobili naziv Proletarske brigada. Kad su otišli komunisti, ulica je dobila ponovo naziv Krunska. Nalazimo se ispred muzeja Nikole Tesle, najvećeg Srbina, najuglednijeg Srbina, najznačajnijeg Srbina za današnji 21. i 20. vek. Nikola Tesla je osvetlio Srbiju, ali njegovi susedi se nalaze neki koji su ožutili Srbiju, opoganili Srbiju. Doći ćemo uskoro do sedišta Demokratske stranke. Demokratska stranka je stvorena da okupi pametne i uticajne ljude, ali su nju preuzeli mafijaši. Žuta mafija je otela demokratiju od pametnih ljudi i oni koji nisu takvi ožuteli su Srbiju. Mislim da je vreme da razmišljamo da sedište Demokratske stranke u Krunskoj pretvorimo u neki muzej. Znate, Jevreji imaju muzej Holokausta. Mi treba da napravimo muzej kako smo izgubili slobodu tragajući za demokratijom. Idemo do tog mesta gde će možda biti muzej srpske propasti. Slobodan Milošević
kada je znao da mora da se napravi demokratija ili višepartijski sistem u Srbiji, prepustio nekim lukavim ili možda mudrim ljudima iz kontraobaveštajne službe da to odrade. Oni su izabrali Vuka Draškovića, koji je već imao dosije u policiji, regrutovan je od Dušana Stupara, obaveštajca ili kontraobaveštajca Beogradske policije još 68. godine. Vuk je trebao da glumi velikog srpskog nacionalistu. Izabrali su Mićunovića, Dragoljuba Mićunovića, koji je imao dosije u policiji da je jahao popove kao mladi komunista, a 68. godine kad je bila pobuna studenta, on je bio ekstremniji od drugih i tražio je da se Beogradski univerzitet nazove imenom Karl Marksa. Takav kontrolisani čovek je trebao da vodi srpske intelektualce u Demokratskoj stranci. Cijela Demokratska stranka 90. godine imala je 20.000 članova. Napravljena je i radikalna stranka. Vojislav Šešelj je bio regrutovan davno za policiju u Bosni i Hercegovini. Možemo da kažemo da je to bio i ostao jedan od najpametnijih i najobrazovanijih Srba, koji je shvatio da ne može da se igra protiv vetra, protiv oluje. Bio je konstruktivna opozicija Slobodanu Miloševiću. Neki kažu da je dobio 13 miliona maraka kada je pobedio Milutinovića na izborima. Dobro obavešteni kažu 20 miliona je da je dobio, ali ko to zna? Šešelj je lukav pa ne pokazuje taj novac, a možda je to sve jedna urbana legenda. Glavno na političkoj sceni 90. godina svi igrači su bili deo sistema. Glumili su poziciju i opoziciju. Danas, 2017. godine, mi uopšte nemamo opoziciju. Imamo naprednjake koji su okupili sve patriote u svoj brod, a onda su kapetan Toma i šef palube ili prvi oficir okrenuli brod od nacionalizma prema Evropskoj uniji. Možda je to lukavstvo. Možda je Toma lukavi Šumadinac koji je rekao Vučiću u svom mladom saradniku i vrlo obrazovnom i pametnom: glumi sve što žele da kažu, a mi ćemo u posljednjem trenutku da okrenemo brod prema Rusiji. Da li je tako? Srbija propada od 2000. godine. Zamenili smo demokratiju za slobodu, za demokratiju, rušeći Milošević i dovodeći DOS na vlast, koji prvo što nam je uradio, oduzeo je pravo da nosimo sopstvene pištolje, za koje imamo dozvoli i isporučio nam je ogromne poreze za to. Zašto se vlast boji naoružanog naroda? Da li zato što radi nešto protiv naroda? Vidite, ovdje je sedište Demokratske stranke. Oni nisu mogli da plaćaju kiriju za ovaj prostor ovdje, jer nisu imali pare to da rade. Neko je plaćao za njih. Milošević je negovao svoju opoziciju, a ovi koji su na vlast uništili su svoju opoziciju, a kriminalci iz žute stranke uništili su Demokratsku stranku. Srbija tone, propada. Milion ljudi je otišlo ili pobeglo iz Srbije od 2000. godine. 60.000 mladih je prošle godine otišlo iz Srbije. Mladi, pametni, najsposobniji, nemaju nadu da će u Srbiji moći da se ožene, poudaju, da rađaju decu, da kupe stanove. Srbija je zemlja koja nestaje. Da li želite da tako bude? Ja verujem da u Srbiji postoji još ljudi koji imaju snage i hrabrosti da se pobune i da kažu ne. Otac Agaton sa Hilandara je sve vreme rekao da Srbiju neće da spasu političke stranke, nego 300 pametnih i uticanih Srba. Vi koji gledate ovu emisiju, ovaj serijal, znajte da ja računam na vas. Dragane, reci ti meni šta bi ti radio sa policijom? Korupcija u policiji je velika. Ovaj Neša je dobar dečko, ali on nema hrabrosti niti kapacitet da se uhvati u košta sa kriminalom u policiji. Mi znamo da policija je povezana sa dilerima droge, heroin i kokain se ne ganjaju, ne hapse, kriminalci koji švercuju to i koji se uhapse puštaju se,
hapse se samo trgovci marihuanom i uzgajivači marihuane, neki penzioneri, da se zamaže narodu oči. Kako bi ti rešio problem sa policijom? Isto je u svim, znači u državi, znači isti je princip. Suzbijanje sive ekonomije, suzbijemo keš, vraćamo ga u legalne tokove. Znači kad ga nema na ulici, gotovo. Znači vrlo jednostavno ima taj prelazni period 3 meseca i recimo godinu dana. Dalje sprovođenje programa, a onda ide provera imovine. Znači sve je čisto psihološki. Moramo da pokažemo da ćemo vrlo jednostavno stići do svakoga. A proverom imovine, to je posebna priča. Nemamo sad vremena o tome. Znači vrlo jednostavno se otkrije ko koju imovinu ima. Znači konfiskovanje, kao u Italiji. Znači sve stečeno kriminalom. Antimafijaški zakoni se donesu. Mnogo lep primer imam, odnosno primer. Pošto se ovih dana o EPS-u mnogo priča. Splet okolnosti da u Padinskoj skeli trenutno odležava svoju kaznu u čuvenju Skoković, bivši generalni direktor EPS-a. To je onaj, ako se naši gledoci sećaju, pre 15-20 godina, što je imao čak nekih 39-40 stambenih jedinica na Vračaru i Starom gradu. Ako sam dobro informisan, otprilike polovinu su mu oduzeli, a ostala mu je polovina i evo ga leži, ima čovjek preko 85 godina, uživa u Padinskoj skeli, jer preko 85 godina se ne radi ništa, negdje nekih 2,5 do 3 godine nešto dobio, znači sad će da odleži, on je pokazao da se kriminal u Srbiji isplati. Da te pitam, Dragane, nešto. Jedno pitanje je postavila jedna moja ćerka, moja drugarica iz Beča, koja je pitala zašto deca u obdaništu moraju da plaćaju doručak, a zatvorenici u zatvorima dobijaju doručak za džabe. I plus dobijaju dnevnicu. I dnevnicu. Ja nemam odgovor. Vidite, Dragan Radović na to pitanje nema odgovor. A ima jedno pitanje koje postavljam svima vama. Kako da se borimo protiv bele kuge? Srbija umire. Evo mog predloga. Ja mislim da 1 milion ili 1,5 miliona abortusa ima godišnje u Srbiji. Nije važno cifra, ali ogroman broj žena abortira. Ja da sam na vlasti, da sam predsjednik Srbije, ja, Dejan Lučić, ja bi se izborio preko predsjednika vlade, recimo Dragana Radovića, da ženama koje žele da abortiraju, nisam da im se brani, ali im je moguće ponuditi opciju. Mlada dama, rodite dete, država će preuzeti brigu o njemu. Hvala vam što ste ga rodili, hvala vam što ste rodili jedno srpče, država će se brinuti o njemu. I od ovog novca, od ovih milijardi koje kradu ti tajkuni, mi možemo da podižemo tu decu i da ih vaspitamo. Ta deca bi volila državu jer bi država bila njihovi otac i majka. A ja bi im bio ko Tito, svakome od njih kum, i bio bi najsrećniji kum na svetu, bilo bi, znači, mnogo Srba svake godine više i više, a od tih mladića bi školovali naučnike, vojnike, policajce i sudije. Ti ljudi nemaju ni tatu ni mamu, oni imaju samo državu i bili bi joj verni. Srbija može sve da uradi kad hoće. 2 predloga imam za natalitet. Pošto sam ja shvatio zašto natalitet pada u Srbiji. Ova siva ekonomija koju ja pričam, ona je najveći uzrok pada nataliteta. Evo zašto. Jug Srbije, najveća siva ekonomija, 89%. Šta to znači? Živi keš se odatle iznosi u veće centre. Kad nema novca, beži stanovništvo. Najviše momaka preko 40 godina, 35 godina neoženjenih. Najveća korupcija, najveća zaposlenost u državnoj službi, najmanje u privatnom sektoru. Znači, kad se novac iznese, sve zamire. Znači, vraćamo... Bez para muškarci su impotentni. Znači, vraćamo novac tamo i kreće. Čim ostaje novac, to važi kako da vratimo iz dijaspore. Znači, samo ubacimo novac u jednu lokalnu sredinu. Automatski kreće, ostaje, sklapaju se brakovi, rađuju se deca. A Nemci imaju ovaj primjer što ste malo pre ispričali. Znači, deca koju majke ostave, oni su budući državni službenici. Znači, to je rešenje problema. Znači, mi moramo, ja sam identifikao mnogo uzroka koji su nas doveli do ove propasti. Znači, idemo korak po korak unazad. Znači, suzbijanjem iznošenja novca van zemlje. Stop. Čim novac ostaje, gotovo. Kreće, sloga, mir i ljubav, blagoslov je pravi. Da ima para, tu ima i dece, ima i osmeha. Srbija može da bude velika i jaka
ako mi to svi zajedno prionemo na to. Razmišljajte o tome. Svi ovi političari koje gledate u TV Dnevniku su na vlasti od 2000. godine, vrte se, pričaju vam pred izbore ono što želite, a vi naivno verujete političarima. Jedna gluva devojka je napravila jednu anegdotu i rekla je svima, kaže, ja znam kad političari lažu, kad gledam na Dnevniku. I onda su došli da je pitaju, kaže, a kako ti znaš kad si gluva da lažu? Pa kaže, mrdaju ustima. Političari kad mrdaju ustima uvek lažu. Svetom se vlada uz pomoć obećanja i straha. Zapamtite tu mantru. Obećanja, bit će sutra bolje. Idemo u Evropsku uniju. Niko nije hteo ni da ide u Evropsku uniju. Samo političari hoće da idu u Evropsku uniju. I oni odlaze stalno taj Brisel, a mi ne idemo u Evropsku uniju. I strahom. Ako budete glasali za Šešelja, izgubit ćete penziju. Ako budete glasali za ne znam koga, bit će rata. Narode, neće biti rata, bit će dobro, samo treba da se oslobodimo okupacije. Naravno. Molim Tomu Nikolića da skine sa sebe onu odoru, kako se predstavlja, i da postane ponovo Toma Nikolić Srbin, a ne, da ne upotrebim izraz, ja sam lepo vaspitani gospodin. Molim Tomu Nikolića kao predsjednika države da obavlja svoju funkciju kako treba i da štiti nacionalne interese i da bude onaj ko će da se stavi na čelu kolone poštenih političara i da digne bunu protiv lopova, protiv nepoštenih političara. Pobuna poštenog sveta protiv nepoštenog je moguće ako se udružimo, ako u svakom gradu gdje živimo napravimo pokret za Niš, pokret za Zaječar, pokret za Aleksinac. Udružite se sami, vi znate ko su pošteni. Još bih hteo nešto da spomenem. Snaga Srbije ili tajna vojska Srbije, to su oni veterani koji su 99. godine zaustavili NATO pakt. Na koje NATO pakt nije smeo da krene pešadijom. Od vas, od vas koji imate minimalne penzije i nezaposleni ste, očekujem da se udružite. Udružite se, vi to možete. Ako vi jedinstveni stav imate, ko će vas da predstavlja i kome vi verujete da je zaista patriota, da nije lažov, kao i političari da seni, vi ćete odlučiti ko je pobednik u Srbiji, ko će da vodi ovu Srbiju. Da li će to biti Toma Nikolić ako se otrese vlasti, ili će Toma Nikolić otići u zatvor i ako diže pokajnicu crkvu, pokajnicu 2. Vidjet ćemo. Zapamtite, političari su službenici države u istom nivou kao šalterski službenik. Aleksandar Vučić i onaj šalterski službenik su službenici države, a ne gospodari države, ne vlasnici države. Vlasnici države smo mi. Zapamtite, naše akcijsko pravo na ovu Srbiju je krv koju su naši preci prolivali braneći ovu otadžbinu. U Kataru, recimo, ili u nekoj drugoj bogatoj državi naftom, svi vlasnici državljanstva te države dobijaju tantijeme i ne moraju ništa da rade samo zato što su stanovnici te države, zato što ta država ima naftu i neko drugo rudno bogatstvo. Srbija ima rudno bogatstvo, a mi ne koristimo ništa od toga. Nikakvu korist nemamo od rudnika zlata, od rudnika svega i svačega. Oni hoće rudnik zlata da prodaju Kinezima i buseći su ako rudnik zlata uzmu. Pa ko prodaje rudnik zlata? Pa Nemanjići su bili jedna od najbogatijih dinastija u svetu, ba zato što su imali zlatne rudnike. Recite mi, Zorane, Dragane, izmeni, šta treba raditi da rudarstvo se oslobodi pljačkanja? Isto što i sve ovo ostalo, znači, kad suzbijemo ovaj političko-birokratski kriminal, automatski i rudarstvo kreće kao i sve drugo. Rudna bogatstva, znači, samo rudu litijuma znamo taj podatak. Za baterije, za budućnost, to je ko nafta u budućnosti. Litijuma imamo za 10 milijardi evra ili dolara, nebitno je. A kroz baterije, inače baterije litijumski je materijal budućnosti, za automobile koji će ići na stroju. Znači, bit će bar 50 milijardi. Jedan izuzetan stručnjak iz te oblasti je rekao, dajte mi samo 5 godina sva rudna bogatstva, otplatit ćemo dug Srbije.
Znači, otplatit ćemo za 5 godina tih 25-6 milijardi što se ovi zadužili. Hoće da kažeš da je rudarstvo perspektiva Srbije? Između ostalih, pa nama je sve perspektiva. A gde su naše banje? A gde su naše planine? A gde je naš onaj seljak koji razvija seoski turizam? Pa njegovo gostoprinstvo? Pa na stolu počeo od čvaraka, slaninice, sira, kajmaka, mleka i svega. Pa to treba da se vidi, da se oseti. Turisti bi dolazili iz celog sveta. Turizam i tu uopšte najbolja, nikome apsolutno. Samo da u Srbiji postoje domaći. Ali samo da bude promena i za godinu dana do kraja druge, znači drastična razlika, plate višestruko veće, penzije bar dvostruko, može i trostruko veće da budu. Znači sa 12 i 15 hiljada imat ćemo 30 ili 45 hiljada dinara. I prosečne 24. Znači, do kraja druge godine mora bar dvostruko veće, pa toliko novca ima. Pa da li je moguće da mi radimo za prosečnu platu od 250-300 evra, a da je ovi penzioneri u Švedskoj dobiju 1600, a radnička njihova plata je, ne znam, 2.500-3 hiljade evra. Pa da li je moguće oni 10 puta više vrede od nas? Nemoguće. Nego se tamo manje krade. Ne krade se, to je poenta priče. Znači, kad sprečimo krađu, pa ne treba mnogo uma da bismo procvetali. Znači, to je poenta priče. Sprečavanje pljačke koja od 5. oktobra do danas. Znači, još jedno da ponovim, pre 2 godine utaje su bile 3 milijarde. Do kraja prethodne 4. Sada se već kreće do kraja 2017. Bit će 4,5 milijardi. Znači, kriminal raste. Evra, godišnje. Naravno. A mi moramo da tonemo. Biće još niže penzije, PDV, plate, sve. Propast, znači, za godinu do 2 drastična razlika. Narode, čuli ste Dragana Radovića, čuli ste mene. Ja se zovem Dejan Lučić. Dragan Radović je potpredsjednik Srpskog komiteta 300. Naravno, ja sam predsjednik i u sljedećoj emisiji dođu vam još jednoga iz Srpskog komiteta 300. Ljudi koji znaju, koji umeju i koji će napraviti Srbiju zemljom u kojoj će ljudi da dolaze s bogatstvom i sa osmehom, u kojoj će se Srbi vraćati, a iz koje će Arapi odlaziti. Voli vas Dejan Lučić.